I moli nešto između tebe i ove nove. Ne, između mene... Kusičke stani. Između mene i nikoga u kuću. Nema ništa. Ej. Ne treba meni. Nema. Hoćeš ti? Ne, upaj, molim te. Ozbiljno? Tako. Što? Nije mi u prilogu pred kamerom. Sakrićem vas. Da, dobro, verujem ti. Hajde, vraćamo kameru. Sve još da ti povijem. Dobro. Ispod sebe da se ne vidi. Biće lisice. Biće. Rešetaka. Iza rešetke. A, joj. Looks like success. Mm? No, joka. Pa šta je se, oni bili s onom Minom, isto koja je bila malodjetna, od nas, Milica je bila malodjetna. Brate, boli me ovo, ja nisam Milica. A ne, nego kažem, bili. Pa boli me ovo, ja nisam Milica, tako te. Ono, sprdnje, zezanje, sve može ovako da ležimo, spavamo, sve full, razdvojeni će biti to i to i to. Svašta. Eto. Da sad. Mm-hmm. Pogotovo kad se ne da. Mm-hmm. Aj, samo kad bih stio. Kako si ti psih majnik? Dva minuta bi mi trebalo. Hm? Dva minuta bi mi trebalo. Aj, probaj samo. Nema toga ništa veliko. Da li ti trebalo 2 minuta, da li ti trebalo 5, da li ti trebalo 2 sata ili 5 sata? A da spusti ruku. Tako. A da stani ruku. To možeš. Teško. Sad ću ja kad zaspiješ. Možemo da probaš, verujem, i budim se na svaki dodir. Ja ću već slučajno spavao se. Oooo, jes, brate, ja ću da, ono, da budem kontaškomirana. Ište to večer, kad se napijemo, igramo. A? Molim. Ište to večer. Ej, ej. Kad se napijemo, igramo, ej. Igramo fota, ište to večer. Možda.